Ćao, ja sam Marina Obradović, instruktor fitnessa, a vi gledate Lufting. Jedna predivna i zgodna žena pored mene u emisiji Lufting, evo ovde Dr. Feelgood, konačno u Kraljevu. Reci mi, ti si trener fitnessa. Da, šta je bitno da žene znaju kada dolaze na tvoj trening, ne samo šta će obući, već kako si psihički i fizički pripremiti za taj trening? Najvažnije je volja. Znači svaka žena koja dođe u naš klub, ona mora prvenstveno da ima volju, da zna šta hoće i da krene, ništa više, samo volja. Prave zbrku oko fitnessa i aerobika, recimo. Fitness nije ni približno aerobiku. Fitness je nešto što se radi, recimo, kardio sprave, znači što znači kondicioni trening i plus trening snage, što znači oblikovanje, zatezanje, baš snaga, a to što znači da se mora raditi sa opterećenjem. Razlika znači u aerobiku i fitnessu je ta što se ovde radi sa opterećenjem u zavisnosti kome šta treba i koliko treba. Znači odradi se pregled, obimi se uzmu osobe koja dođe ovde, učlani se i radi se trening prema osobi, znači sve je individualno, znači nije svakom organizam i svako telo isto i ne gledam i ne radim sa svakom osobom isto, pojedinačno. Program ishrane dobije, znači i mora da se kontroliše sve, znači da se prati 2 puta mesečno se kontrola vrši obima, napretka, gde ćemo da menjamo, da li ćemo raditi ovu nedelju više na gluteusu ili ćemo raditi na leđima, na grudima, na rukama, nogama, znači sve se to menja i menja se normalno i telo. Kroz sport jednostavno probudi se taj hormon sreće, što je mnogo bitan. Znači svi koji se bave profesionalnom sportom, bilo koje vrste, oni ne posežu za nekim određenim tableticama da bi sebe smirili ili alkoholom da bi se opustili u gradu, nego su uvek opušteni, uvek raspoloženi, uvek su puni volje, snage i previše energije. To dobija kroz sport i normalno zdravlje, a i lepo oblikovano telo. A kojim danima će biti treninzi? Moji treninzi su ponedeljak, sreda, petak, u večernjim satima od 15 do 7 do 8:15, što znači sat i po treniranja, dobrog treniranja.